U 2013. godini Kragujevac je neformalno, ali suštinski, postao glavni grad Srbije. Deceniju oslonca na lokalnu samoupravu i politiku grada koja se vodi sa pozicije lokalne samouprave, Kragujevac je kapitalizovao u privrednim i ekonomskim rezultatima 2013. godine, koji su postali i međunarodno ohrabrenje regiona. Političkom odbranom samouprave u 2013. potvrdio je da je neosvojiv grad svetionik budućnosti Srbije. Ne sumnjamo da će se napadi na lokalnu samoupravu, motivisani interesima beogradskog monopola, da se svi tokovi vrednosti stave pod njihovu šapu, nastaviti. Očekujemo pre svega da će 2014. ti napadi biti finansijski. Odbrana lokalne samouprave u Kragujevcu u toku 2014. godine zapravo biće odbrana u toj politici sintetisane tradicije moderne Srbije, sretenjskog identiteta i lokalne samouprave, odbrana moderne Srbije i njenih perspektiva, a time i potpuno repozicioniranje nekada zanemarenog Kragujevca na mapi Srbije i ovog dela Evrope. Hvala.